gonna watch you bleed. Radio Televizija MAG tokom leta organizuje besplatnu letnju školu. Svi oni koji žele da nauče nešto novo, dobrodošli su u naš tim. Rad u televiziji jedan je dinamičan i veoma kreativan posao, što je u suštini presudno za mnoge mlade ljude koji su u potrazi za svojim poslom. Ono što je posebno interesantno, većini onih koji žele da upoznaju rad u televiziji, jeste način na koji nastaje jedan televizijski prilog ili televizijska emisija. Ovo je sjajna prilika za one koji žele da se okušaju u novinarstvu, da tokom leta budu sastavni deo naših ekipa i da na taj način isprate brojne letnje događaje i da tom prilikom nauče nešto novo iz oblasti novinarstva. Zbog toga ne oklevajte, pošaljite nam svoj CV. Pa posao televizije je kreativan kako za novinare, tako i za sve snimatelje, montažere, realizatore i sve one koji učestvuju u lancu proizvodnje našeg televizijskog programa. I ovom prilikom bih pozvao sve da pošalju svoj CV i da dođu da budemo kreativni zajedno. Besplatna letnja škola Televizije MAG. Ako imaš preko 20 godina i želiš da naučiš osnove televizijskog posla, pošalji svoju fotografiju i kratak CV na adresu novinari@magnetplus.net do 28. juna. TV lica, kamermani, novinari, montažeri, budi jedan od top 10 koji će dobiti šansu da nauči nešto novo.